U večerašnjem izdanju emisije UB više od reči, između ostalog, upoznaćete se sa aktualnim radovima u Ubskoj opštini. Doktorka Doma zdravlja jedna je od prvih 300 lekara u Srbiji koji su dobili licence za rad. Saznaćete da li je sve spremno za početak repasaža, a vodimo vas i do Ubske poslastičarnice. Lepo vreme i visoke temperature u Direkciji za uređenje i izgradnju UB-a iskorišćeni su za nastavak započetih radova. Otpočeli su radovi u naselju Svinjci u ulici Norveških interniraca, čija je vrednost oko 4 miliona dinara. To je prva ulica na Svinjcima koja se asfaltira. Nadamo se da će u sledećoj godini biti nastavljeni radovi na kompletiranju ulične mreže u naselju Svinjci, odnosno radovi u ulici Ustaničkoj. U toku je i rekonstrukcija prilaza mostu na reci Gračici. Vrednost radova oko 2,5 miliona i očekujemo za narednih 7 dana da će taj projekat biti realizovan. Nikako da počnemo sa radovima na završetku ulice 8. marta. Ja se nadam da će to za dan, dva, konačno posle maltene skoro 2,5 do 3 meseca čekanja radovi biti nastavljeni. Što se tiče aktualnih radova u novembru mesecu, Direkciju za uređenje i izgradnju UB-a očekuje asfaltiranje lokalnog puta u selu Vrelo, zaseok Ždralovica. Takođe, na UB-u smo uspeli da u nekom kratkom roku uradimo 3 ležeća policajca, montažno-demontažna, na zahtev građana i roditelja đaka iz tehničke škole. Nadamo se da je time ova zona ulica Vuka Karadžića i ulice Prvomajske mnogo bezbednija. Osim postavljanja ležećih policajaca, u toku je i postavljanje takozvanih zaštitnih ogledala na najkritičnijim tačkama u gradu. To je lokacija kod praktično Bojađije, odnosno kod Zimpe, 2 neuralgične tačke gde je smanjena bila preglednost za učesnike u saobraćaju. Takođe očekujemo rešenje problema podvožnjaka u Kaleniću, odnosno postavljanje zaštitne ograde koja je tamo planirana za romsko naselje i imamo nezvaničnu najavu da će za 2-3 dana i taj posao biti završen. Ne očekujemo početak novih radova, obzirom da smo već ušli u prvu nedelju novembra, krademo dane koji su još uvek lepi, ali svakako prvi kišni dani će svakako dovesti do toga da prekinemo radove za ovu godinu ili bar da usporimo radove. U svakom slučaju nadam se da će nam prognoza ići na ruku da ovo što smo započeli u toku prethodnih dana i završimo. U Domu Narodne skupštine u Beogradu krajem oktobra meseca organizovana je svečana ceremonija dodele prvih licenci za rad lekara. Među prvih 300 lekara koji su dobili licence za rad je i doktorka medicine Danica Vukosavljević, inače doktor Ubskog doma zdravlja. Ja sam imala tu čast, znači kao što ste rekli 22. oktobra da prisustvujem u Domu Narodne skupštine u Beogradu, toj dodali prvih 300 licenci koja je bila svečana dodela. I kako komentarišete to što ste vi jedan od prvih lekara u Srbiji koji ste dobili uopšte ovu licencu? Ja sam bila iznenađena zato što je ovo jedan manji dom zdravlja. Njima je bio cilj da pošalju ljude različitih starosnih dobi i da bude po meni negde ljudi koji su perspektivniji u smislu da su birani ljudi koji su na nekim postdiplomskim studijama, na magistarskim studijama i ti mladi ljudi, jako malo mladih ljudi je bilo, pretežno su bili prisutni na toj svečanosti profesori sa našeg fakulteta, sa svih fakulteta i ljudi koji su specijalisti sa više staža, a od mladih ljudi uglavnom su bili ljudi koji su na tim postdiplomskim studijama i ja negde mislim da sam ja zbog toga izabrana zato što sam na doktorskim studijama u Kragujevcu. Ove licence će do kraja godine morati da dobiju svi doktori u našoj zemlji i bez njih niko neće moći da radi sa pacijentima. Lekari su obavezni da dobiju licencu. Prvo, sama licenca po sebi predstavlja na neki način dozvolu za rad u zdravstvu, što negde ima smisla, zato što baš zbog te neke kontinuirane edukacije, jer zdravstvo, uopšte medicinska tehnologija, dijagnostika, sve to jako velikom brzinom napreduje i diplomiranjem na medicinskom fakultetu negde se ne završava taj neki naš stručni i obrazovni rad, tako da smatram da je potrebno da se zdravstveni radnici edukuju kontinuirano, baš tako kako je i smišljeno. Važnost dobijanja ove licence povezana i sa procesom medicinske edukacije, koja podrazumeva da svaki lekar treba da prikupi godišnje 24 boda i to na skupovima koje treba da akredituje Savet za zdravstvo Republike Srbije.
Lekarska komora i sama ta licenca nema samo značaj dobiti licencu, nego je jako dobro što je Lekarska komora ponovo formirana, zato što je nekada to postojalo. Postojao je sud časti u zdravstvu, postojalo je neki moralni kodeks, etički kodeks koji je sad ponovo dobija na značaju, koji se ponovo vraća, samim tim negde bi trebalo da se vrati i vera pacijenata u lekare i uopšte svih ljudi, zato što zdravstvo samo po sebi jeste specifično i taj neki etički kodeks samim tim da mi kad dobijemo diplomu polažemo Hipokratovu zakletvu, na dobijanju licence na toj svečanosti smo takođe ponovili istu tu Hipokratovu zakletvu, to je negde sve velika čast i ogromna odgovornost. Lekari će imati obavezu da ove licence obnavljaju na svakih 7 godina, a osim licenci, lekari će dobiti i primerak statuta i kodeksa profesionalne etike. Svaki 7 godina možda je neki period onako prosečan, to je svuda na zapadu normalno. Bodovanje koje je kod nas procenjeno, mislim da je malo prevelik broj bodova za tu godišnju edukaciju, ali negde sve to ima smisla zato što mi moramo, takav nam je posao da mora negde kontinuirano da se prate svi tokovi medicine i da bi sutra svako od nas bio dobar lekar. O lekarima koji neće da se učlane u Lekarsku komoru odlučivaće inspekcija Ministarstva zdravlja. Zakonom o zdravstvenoj zaštiti propisano je u kojim slučajevima će lekarima biti oduzimane licence, a to je u slučaju presude za nesavesno lečenje i ukoliko je disciplinski kažnjavan. Sa nepunih 14 godina, 8. juna 1964. godine, gospodin Hajdar Miftari se sa porodicom iz jednog kosovskog sela doselio na Ub. Nedugo zatim na Ubu je otvorena prva prava poslastičarnica u koju je porodica Miftari uložila dugogodišnju tradiciju poslastičarskog zanata na zadovoljstvo svih Ubljana. Imali smo mi radnju i u Kosovskoj Mitrovici, pa iz Kosovske Mitrovice smo se ovde prebacili. Znači, ovo datira, prenosilo se s kolena na kolena i mi, mislim, s obzirom od ozdu iz Dragaša, apsolutno možemo komotno da kažemo da smo 50%, a možda i više, svi pečalbari. Da bi ti to malo pojasnio, znači pečalbari, upravo se ovaj zanat tako zove, zbog pečalbarstva, poslastičarstvo, mi radimo orijentalne stvari. Znači, zbog toga se to zove, nije to zanat koji datira od godinama, možda 100 i više godina. Kako nam reče gospodin Miftari, današnje poslastičarnice nimalo ne liče na stare, ni po izgledu, ni po ponudi. Oni više idu na te filovane stvari, a mi pravimo ove malo teže stvari, znači pravimo baklave, tulumbe, šampite, krempite, prince, skrofne, to su te orijentalne poslastice. To su klasične proizvodi za poslastičarstvo. Ja mogu da napravim i sve ovi u Beogradu što prave. Stalne mušterije poslastičarnice Pčela su uglavnom srednjoškolci. Dosta me to raduje što oni dolaze, znači mnogo mi je drago, znači nisu se odali nekim lošim stvarima, dokle god dolaze ovde kod mene, znači bit će im dobro. Ali ovaj stariji uzrast oni ne dolaze. Uz poslastice idu i ova osveženja, ovi napici, šta to ima sve? Znači, od napitaka imamo bozu i limunadu. Sad za limunadu nije važno, znači, ali za bozu da vam kažem da je to specifično piće i to je posle dobre vode najzdravije piće koje postoji. Mene uvek interesuje kako se pravi to? To se pravi od projinog brašna, dug proces je kuvanja, veoma je teško to da se uradi, samo ko zna to može da uradi. Sve poslastice spravljaju se ručno, bez ikakvih veštačkih dodataka ili kupovnih kora za baklave. Ovaj zanat nimalo nije lak. Ja sam prošao kroz jedan veoma težak period ovde. Zašto, iz kojih razloga? Znate, ne znam ja, vi u Obrenovcu tamo, ali ovde mi nismo imali vode. Znači, bile su tri česme ovde, bila je ovamo školska, neka se zvala, ovde u parku, gore preko puta crkve i to sam ja morao ustati, na primjer, rano, da bi u 4:30 stigo tamo na odredište. Ko vam još pomaže danas u ovom poslu? Danas u ovom poslu pomaže mi ovaj brat, samo nas dvojice smo.
mladeži uopšte nema, svi su otišli tobož za bolji život u Austriji, neki u skandinavskim zemljama, neki kud kamo, kako se to već kaže, razumiješ. Sad, ja sam ovde najstariji, imam 60 godina. Ne znam posle mene da li će neko prihvatiti ovaj posao. Ja bih voleo da i od meštana neko se javi, ja bi ga drage volio obučio, ništa ne bi sakrio od zanata, jer ako ja više ne radim, baš me briga ko hoće da radi, ja ću mu to kazati sve kako se radi, jer ovo je vrlo bitno da nauči kako treba da se radi. Gotovo da ne postoji Ubljanin koji bar jednom nije svratio u Pčelu na kolač ili osveženje, a o kvalitetu usluge govori i veliko hvala sugrađana upućeno gospodinu Hajdaru. To priznanje je više njihovo nego moje i ja im se zahvaljujem jer oni su jedino kompetentni da pričaju o nama, o postičarnici i tako dalje, o svim ovim stvarima. Zašto smo mi ovde opstali 44 godine? Samo zbog toga, pošten odnos prema ljudima i ljudi su bili dobri, imali su fantastičan odnos i komunikaciju sa nama, nikad nismo se zamerili i tako. Nakon razgovora prijalo nam je osveženje. Boza je opravdala sve reči hvale, ali Ubljani to već znaju. Glumci amaterskog pozorišta Raša Plavlić pred ubskom pozorišnom publikom premijerno su odigrali svoju novu predstavu Idem u lov po tekstu Žorža Fejdoa, a u režiji Milenka Pavlova. Glumački ansambl koji igra u ovoj predstavi čini 8 glumaca, a nosioci predstave su Leontina, gospodin Dišotel i gospodin Moris. Nešto više o ovoj predstavi rekli su nam i sami glumci. Leontina! Moris! Leontina je žena koja je razočarana u svog muža, saznavši da on ne ide u lov, da ide u stvari kod svoje ljubavnice, ona odlučuje da mu vrati istomerom. Priča je puna zapleta, ona odlazi u hotel i sasvim slučajno saznaje da je baš u tom hotelu i njen muž. Ona vidi da je on tu, ali on nju na svu sreću ne vidi, tako da ona posle može na lep način da se razračuna sa njim kod kuće, da ga optuži, ne znajući, znači on ne zna da je ona bila zaista tu. 2 meseca živiš sa tim likom, prosto 2 meseca si Leontina, ja sam jedna fina dama, jer lik Leontine je dama, ona je sva na note, sva je tako prefinjena, prosto meni je to bilo teško, ja kažem možda bih bolje odradila inspektora Bridoa koji je onako uškobanjes nego Leontina. Na zagonetno pitanje gde ide u lov reći će nam i sam gospodin Dišotel. Gospodin Dišotel, vam to nos porasta zato što mnogo lažete? Da, zato što mnogo lažem, tačno. Gde idete u lov? Pa idemo u lov kod jedne fine dame, u jedan bordel, tu idemo u lov. Pa dobro, izvučem se na kraju. Na kraju se izvučem, žena mi poveruje zato što ni ona nije čista. A najveći spletkaraš ove komedije, doktor Moris. Ja sam doktor Moris. Pa doktor Moris, doktor kao doktor i pesnik, koristi priliku, jedan prevarant, jedan licemer, jedna bitanga koja pokušava da ženu najboljeg prijatelja odvede u svratište i već tamo da rade ono što treba da rade. Međutim, i pored sve lepote i sve duhovitosti i sve prefinjenosti doktora Morisa, on će ostati kratkih rukava. Jedino što će uspeti da dobit će poljubac od Gontrana Moriona. Vlasnica pansiona koja zna sve njihove tajne i kod koje se dešava najveći rasplet jeste gospođa Kontesa de la Tour. To je jedna starija izanđala gospođa, nezadovoljna, nju neće niko. Ona pokušava da se dopadne svakom od njih, znači svakoj mušteriji koja se pojavi u pansionu, međutim oni imaju svoje ljubavnice, ja im nisam interesantna, meni tako flaša ostaje s vremena na vreme i tako. Na ovoj predstavi vredno se radilo 2 meseca. Uložen je veliki trud za scenski izgled. Nešto više o tome rekla nam je najmlađa glumica pozorišta Raša Plavlić, koja ima svega samo 16 godina. Izbor kostima radila je gospođa Ružica, ona je iz Beograda, kostimograf iz Beograda.
naravno uz sugestije Milenka Pavlova i lepo je ispalo, mogu da kažem. Upsko pozorište Raša Plavić sa ovom predstavom nastupit će i na drugom repasaž festu. Reč je o festivalu posvećenom velikanima Aleksandru Popoviću i Raši Plaoviću. Ovaj festival biće održan od 9. do 16. novembra. Svedoci smo da su pojedini učenici srednjih škola iz Srbije u poslednje vreme zadavali velike probleme svojim profesorima i nastavnicima na đačkim ekskurzijama. Iako je pravilnik o đačkim ekskurzijama donet još pre 4 godine, mnogi učenici ne poštuju pravila, a samo mali broj njih je disciplinski odgovarao. Po rečima direktorke Upske gimnazije Branislav Petronijević, Milke Mihajlović, učenici ove škole do sada nisu pravili veće probleme na đačkim ekskurzijama. Znate, mi smo možda malo u boljoj poziciji jer je ovo gimnazija i učenici gimnazije su možda nešto ozbiljniji nego što su učenici u drugim školama, a i zreli su dovoljno, tako da mi jako puno radimo sa njima pre nego što pođemo na ekskurziju i do sada, eto, nismo imali probleme, bar ne ove o kojima se pišu u novinama, odnosno ekskurzije su nam do sada prolazile onako kako smo planirali. Pravilnik o đačkim ekskurzijama se odnosi na izbor maršrute, ponuđača, kao i uključivanje saveta roditelja i učenika prilikom izbora agencije i destinacije. I ekskurzije zapravo imaju jako ozbiljno definisan cilj i sadržaj ekskurzije treba da bude precizno određen prema onome šta su učenici učili iz različitih predmeta tokom školovanja. Kada kažem da postoji znači jedna možda neko pomereno doživljavanje kod mlađih generacija, mislim to u smislu da vrlo često se dešava da učenici misle da je ekskurzija mesto kada je sve opušteno, kada je sve dozvoljeno, kada smo na nekom možda odmoru većem ili manjem. Ekskurzija jeste i rekreativna, jeste i zabavna, ali je i saznajna i to se nikada ne sme izgubiti iz vida, tako da na ekskurziji važe pravila koja važe otprilike i u školi. Pre odlaska na svaku ekskurziju, učenici Upske gimnazije obavezno moraju da se upoznaju i sa pravilnikom o ponašanju na ekskurziji. Pravilnikom podrazumeva se da se lepo ponašamo, da budemo disciplinovani učenici, kao što to radimo i u školi, da slušamo svoje razredne starešine. Pravilnik i ponašali smo se sve obrnuto u odnosu na pravilnik. Znači, na šta konkretno misliš? Kako ste se ponašali? Mislim na razne ekscese i vandalizam i sve. Znači, ne poštuje se pravilnik na ekskurziji? Neko poštuje, ali mi konkretno ne poštujemo. Poštuju, uglavnom, kod nas svi poštuju. Sad, za razliku, neke druge škole ne poštuju, a neke poštuju. Naši su poštuju. Da li svi poštuju taj pravilnik? Ne, svi. Znači, nekada je bilo i problema? Da. U kom smislu? Pa, u smislu tom da ne slušaju vodiča ili rade ono što hoće, šta znam. Da li su neki učenici zbog nepoštovanja pravilnika sankcionisani? Ne. Nismo, a prećeno nam je da ćemo svi biti sankcionisani u korima, ali nismo, zato što je bio kraj godine. Direktori i razredne starešine imaju pravo da problematičnije učenike za koje smatraju da bi mogli da prave probleme ni ne vode na ekskurziju. Znači imaju pravo direktori i razredne starešine ukoliko procene da će učenik biti remetilački faktor u smislu bezbednosti, naročito ako se ide u inostranstvo, ali mi nismo imali takav slučaj. Znači nismo imali učenike koji nisu išli iz tog razreda do sada. Koliko bi se neko oglušio o ovaj pravilnik, bilo da se radi o nastavnicima, profesorima ili učenicima, kakve bi bile posledice? Zaista ja ne znam šta bismo radili. Verovatno bi o tome odlučivalo nastavničko veće. Neke mere bi se verovatno morale preduzeti, ali opet kažem, na sreću ili zahvaljujući svemu tome što mi ulažemo pre odlaska na ekskurziju, sve to je, kako da vam kažem, jedno normalno đačko ponašanje, pošto su naše ekskurzije prilično onako ispunjene vremenski sadržajima, tako da manje vremena ostavljamo onog slobodnog, a više je ispunjeno onim što... Možda je to ono što obezbeđuje i neku atmosferu ozbiljniju. Zavesa može da se digne da bi započeo prvi čin. Dlanovi su spremni za aplauze, a glumci uvežbavaju poklone. Vrata Upskog pozorišta otvorena su za sve posetioce repasaža. 2 dana pre početka festivala zadovoljni organizatori osjećaju onu glumačku pozitivnu tremu. Sa zadovoljstvom možemo danas da konstatujemo da su sve pripreme
za drugi Repasaž Fest konačno završene i imamo zadovoljstvo da saopštimo da, s obzirom da pozorišta bez publike nema i da to nije pravo pozorište, mi smo upravo danas rasprodali 95% kapaciteta sale, ima još nešto malo ulaznica, ali i to ćemo pred svaku pozorišnu predstavu tokom festivala, nadam se i to rasprodati i zadovoljni smo odzivom publike s obzirom da je još bolje nego prošle godine, iako smo i prošle godine bili zadovoljni. Ima i još jedan moment koji je značajan za ovogodišnji Repasaž Fest, a to je da smo dobili apsolutnu podršku Ministarstva kulture i finansijsku podršku i nadam se da smo od ove godine ušli zvanično u njihov program za naredne godine, tako da je to dobilo širi značaj nego što su mi očekivali, s obzirom da je tek drugi Repasaž Fest. Da li su sve pozorišne trupe potvrdile svoj dolazak? Sve pozorišne trupe su već pre 10 dana potvrdile svoj dolazak. Mi ćemo koliko sutra čitav grad oblepiti plakatama sa njihovih predstava. Obezbedili smo njihov smeštaj. Znate, veliki su poslovi oko tog festivala. On je lep za građane, oni će doći u salu, pogledati predstavu, pozdraviti ovako ili onako i otići, ali mi smo organizacijski potpuno spremni. Sve trupe će doći, nadamo se da ćemo imati i podršku vremenskih uslova i to bi nam značilo da to sve zaista lepo onako izgleda kako smo mi zamislili. I da li je žiri dolazi u punom sastavu? Žiri dolazi u punom sastavu, nismo imali nekih problema, obezbedili smo vrhunske stručnjake iz ove branše za žiri, imat ćemo i žiri publike, tako da se nadamo da će u velikom procentu objektivnosti biti odgledane i ocenjene sve predstave kao i nagrađeni glumci. Fenomenalne nagrade smo pripremili i svako veče za glumca večeri, tako da će građani preko vaše televizije i mnogih drugih medija koje smo mi angažovali za ovaj Repasaž Fest imati prilike sve to da na lep način isprate i mislim na kraju s ponosom da kažu da UB ima Repasaž Fest od prošle godine pa nadam se ko zna do kad narednih godina. Iako je ovo tek drugi po redu Repasaž Fest, sudeći po učesnicima, stručnosti žirija i interesovanju publike, čini se da je nakon kratkog vremena jedan festival amaterizma uveliko nadmašio granice grada u kome se održava. To bi bilo sve za večerašnje izdanje emisije UB više od reči. Sa novim pričama iz Ubske Varoši očekujemo vas narednog petka.